Poštovani gledalci, ovo je kadar koji označava da počinje još jedna emisija pod nazivom Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirović, sa velikim zadovoljstvom i ovoga jutra bit ću vaš domaćin sve do podneva. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Ako želite da pitate nešto moje goste, isključivo sa temom u vezi. Aktuelna tema, aktuelna dešavanja na Kosovu i Metohiji, a moj sagovornik u ovom prvom segmentu emisije, gospodin Dejan Miletić ispred Centra za proučavanje globalizacije, univerzitetski profesor na Akademiji Dosite. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Jako je danas zaista još jedan od onih teških dana kada se probudimo i prosto s nekom gorčinom konstatujemo da nije dovoljno da želimo stabilnost, mir, prosperitet, bolji život i za naš narod, nego da prosto moramo da se brinemo o egzistencijalnim pitanjima onih ljudi ugroženih u našem regionu, pre svega mislim na srpski narod, ali ništa manje je na albanski. I tako da bolje vas našao, a nadam se i boljih dana. Nekako do pre nekoliko dana slavili smo to što Kosovo nije ušlo u Interpol, predstavljeno nam je to kao jedna naša velika pobeda, ali smo brzo dobili povratnu reakciju koja čini mi se prilično oštra. Reakcija, ja mislim da je Interpol povod. Postoji jedan kontinuitet reagovanja, ekstremnog reagovanja, sve nervoznijeg reagovanja rukovodstva albanskog sa Kosova i Metohije. To je frekvencija tih dešavanja koje destabilizuju odnose je sve češće. Naravno da ih nije obradovala situacija sa Interpolom, ali to je treći put da su oni pokušavali tako nešto i prosto je neverovatno da ako ih neko, ako uopšte ima neke države koje iole je ozbiljna i podrži Kosovo, takozvanu državu Kosovo, da aplicira za Interpol i tako bude rezultat poražavajući za njih. Samo im 36 glasova fali. Možete zamisliti, 36 država, to nije mala razlika pa da su se nadali. Malo ozbiljnija država je morala da prepozna da je to besmislen proces i da je to još jedan diplomatski poraz u nizu. Ako uopšte neko veruje da jedna takva tvorevina treba da bude država. Tako da, to je očigledno bilo za mnoge, mi jesmo strahovali, jesmo brinuli, imali su potez Rusije, nas je dodatno bio zabrinuo dan pre toga kada je odlučivano da li će se stavljati na dnevni red konferencije Interpola kandidatura Kosova, jer osnovni uslovi nisu ispunjeni. Ali Rusija je naknadno pokazala da je u stvari želela da pokaže da se broj država koje podržavaju nezavisnost Kosova i Metohije u stvari smanjuje. I ta podrška je sve manja i manja. Ne samo da mi preokrećemo u diplomatskom smislu taj broj država koji je priznao prostor Kosova i Metohije kao nezavisnu državu Kosovo, nego pokazuje se i u tim međunarodnim institucijama da ta podrška se, da polako se topi. Naravno da to nije prijatno i naravno da to rukovodstvo Albanaca sa Kosova i Metohije odmah smišlja kako skrenuti pažnju i kako pokazati, eto, ipak smo mi suvereni tu i tako dalje. Ali, znate, ti njihovi potezi su kriminalni, ne zato što su oni sami po sebi dokazani kriminalci, zločinci, to mi znamo odlično i zna i međunarodna zajednica, nego je to zločin prema svom narodu. Ugrožavati, dizati cene, znate, kad nametnete sankcije proizvodima koji su od opšte potrošnje, koji narod koristi, koji ima potrebe za određenim proizvodima, brašno, ulje, tako dalje, neke osnovne namirnice. I najniža cena, inače ne bi bilo to na tržištu Kosova i Metohije, da je nešto povoljnije, oni bi sigurno imali povoljnije proizvode. Najpovoljnije im je da uvezu iz Srbije. Najmanje je to rastojanje, distribucija, odnosno troškovi distribucije, tako da su najmanji. I prirodno je da je cena najniža. I u tom smislu skočit će njima cene. Njihov narod će to plaćati jednako. Ništa manje nego i srpski narod koji živi na prostoru Kosova i Metohije. Hoću da kažem, to je jedna bezobzirna politika. A to što krše međunarodne dogovore, to što uvode u problem i poziciju Evropske unije, to što međunarodnu zajednicu dovode do dodatnog rascepa, i to što pokazuje jednu veliku neodgovornost je posebna priča. Da li su ona možda u Parizu dobili neki vetar u leđa, da tako kažemo?
Pa, znate... Uopšte, da li možemo da povežemo? Sigurno, ne bih ja to povezivo. Naravno da se oni bore i ulažu, znate, velika sredstva, evo oko Interpola, preko 1,5 milijuna su sredstava odvojili, 1,5 milijuna dolara, da bi podržali taj proces ulaska u Interpol. Znate, to nisu mala sredstva. Mi iznenađujemo i da su dobro i platili da se pozicioniraju tamo, jer Bernard Kušner, koji je bio na Kosovo i Metohiji u ono vreme, kada je Srbija bila prokazana po svim aspektima i tako dalje, koji je kao car se šetao tamo i komu ljubili mu skute, kao sultanu, žene mu dovodili i tako dalje i tako bliže. Znate, sve na tanjeru. Oni su ga i zadužili u neku ruku i napunili novcem i tako dalje. I sad je on njihov neka vrsta i lobista. I on u administracije dugo nije iznenađujuće da je znao kako rešiti takve neke probleme i napraviti probleme Francuskoj. Jer znate, nije to poniženje što se dogodilo u Francuskoj Srbiji. To je poniženje za Francusku. Vi ste jedini koji to tvrdi. Ne, ja ne tvrdim, ja prosto znam to. Poniženje bi za Srbiju bilo kada bismo mi naše žrtve zaboravili, kada bismo mi naše junake iz tog rata zaboravili, kada bismo mi zanemarili ono što se sve dešavalo u Prvom svetskom ratu. A jesmo li obeležili stogodišnjicu proboja od Solunskog fronta? Ma, neke stvari možemo da propustimo. Nismo, jel? Ne, pa ne govorimo mi, ne pričam ja o savršenoj vladi, vlasti ili sistemu. Svuda ima propusta i to nikad se neće desiti i nikad ne postoji ni jedna vlast koja ne može bolje da radi. Da se razumemo, nemam ja nikakvih idealizma nekog ili predrasuda. Ja samo želim da ukažem da je u stvari sramota na Francuskoj koja svoje borce, svoje žrtve u probiju Solunskog fronta ili u borbi rame uz rame sa srpskim narodom nije na pravi način ispoštovala, uvažavajući i ukazujući na to kakvu je ulogu Srbija imala i tako dalje. Znate, nije to u pitanju Vučić i ne može u politici da se sve svodi na ličnosti. Znate, sviđa mi se, ne sviđa mi se. Postoji, tu su institucije u pitanju. Tamo u inostranstvu niko ne razmišlja o tome kakvi su naši unutrašnji. On gleda kakav je tretman države Srbije. Institucije Srbije su, u stvari, predstavljaju Srbiju. Ako mogu da nam se ne sviđaju ili više sviđaju, to je individualna stvar. Ali poenta jeste što je to odnos prema Srbiji. I mako da je tu, to nema nikakve veze. Albanci su pokazali da su radili na tome, ali zamislite koliko je to jedan relativno marginalan čin. Mi smo zaista se uvredili i s pravom. Narod je to doživao vrlo loše i to je prirodno. Videli smo i reakciju ambasadora i Makron je poslao pismo. Na kraju krajeva on će doći u Srbiju. Hvala Bogu, mi trebamo da pričamo sa svima i moramo da objašnjavamo šta imamo mi, kakve planove, kakve ideje i kako razmišljamo kada je u pitanju razvoj regiona. Odgovornost Srbije je zaista velika i najveća. Ne samo što je to najveći narod, nego zato što je to narod i koji je najozbiljniji, odnosno istorijski se potvrdio kao najozbiljniji, od koga su često i ratovi zavisili ili mir, regionalni i napredak. U tom smislu... Da, ali sad je u toku fabrikovanja istorije na neki način. Pa, odavno je već. Pokušaj, zapravo. Ne, odavno je. Znate, kada je 1991. krenuo raspad Jugoslavije, ispostavilo se da sve to što je Srbija uložila u državnost Jugoslavije, boreći se u Prvom svetskom ratu sa 1.250.000 žrtava, a to je samo ono što je, zamislite koliko je ranjenih, to je 2/3, malo ljudi je skoro 2/3, nije bukvalno, ali skoro 2/3 muškog stanovništva radno sposobnog. Znate, to su ogromne žrtve, a u Drugom svjetskom ratu još toliko. Znate, ne možete to da zanemarite. A da ne pričam o državnosti Srbije koje je ona unela, niti je Hrvatska bila država, niti je Slovenija, niti ima, sve ovo što sad postoji nisu bile države. Znate, i sad raspada se Jugoslavija, nema veze. Bosnu teraj, mi ćemo praviti muslimanski tu, ne znam, nija kanton, odnosno šta hoćete, u srcu Evrope, mi ćemo, ne znam, Crna Gora, to nisu, to su Svemirci, nisu to Srbi, ne znam šta ćemo raditi, Kosovo ćemo cepiti, ne znam šta ćemo raditi sa starom Srbijom, sve to nije interes Srbije. Molim vas, pa to govori da to nije od juče. Taj proces i pokušaj da se Srbija prvo gleda na Srbiju kao na problem, a ne na rešenje regionalno, traje dugo. I to imalo je smisla u nekom segmentu, mogu da razumem interese velikih sila. Znate,
porušila se blokovska podela. Amerikanci su među posljednjima priznali raspad Jugoslavije, odnosno države, te kao republike, kao nove države, ali, znate, u tom kontekstu, kad su vidjeli da je to neizbežno, onda su razmišljali šta s tim konfliktom uraditi. I očuvali su ga da bi transformisali NATO pakt. Nije mogla Hrvatska i hrvatski narod da bude globalni neprijatelj. Samo su Srbi imali tu moć, koju i dalje imaju, da budu regionalni, regionalno rješenje ili problem. U tom periodu su izabrali da smo mi problem. I taj imidž je ruiniran. Jesmo li na putu da budemo rješenje ili smo ipak bliže... Mi se trudimo da budemo rješenje. Znate, to je, ma kako ko posmatrao s moje tačke gledišta, kao nekog ko prati politiku dugi niz godina, vrlo aktivno i trudim se da dam javni doprinos nekom zdravorazumskom razmišljenju i, rekao bih, i državničkom, ako ikako to moguće, iz moje tačke, ali prosto trudim se da budem objektivan. Znate. I s moje tačke gledišta mi imamo jedan dosta dobar pravac, a to je obnova ekonomska Srbije na zdravim osnovama. Ne na kreditima, ne na trenutnoj dok sam ja na vlasti daj da podignem, pa da uzmem još jedan ciklus, nego na zdravim osnovama gdje nećemo pozemljivati, ali gdje ćemo podizati polako. Evo sada, ako bi se stvarno sve to dogodilo što se najavljuje iz vlade Srbije, mi bismo imali povećanje primanja koje odmah idu u potrošnju jer su zarade relativno niske i automatski se diže i bruto društveni proizvod. Hoću da kažem, to je jedan aspekt. A drugi aspekt je jačanje institucija. Vrlo je važno da se i vojska, i policija, i ostale institucije državne uprave na pravi način uspostave i da one budu na usluzi naroda i u službi napretka naše. Kad smo već kod naroda, da čujemo šta kaže narod. Ajde. Dobro jutro. Dobro jutro, gospodine. Evo, gledam vas i gospodina i pozdravljam. Dragan i Žarko, pitao bi gospodina, da li postoji mogućnost, pošto smo mi dobili zabranu Srbija i Bosna, da oni uvoze tu našu robu iz Crne Gore? Pa, toliko naravno. Evo, hvala na pitanju, vrlo mudro pitanje. Znate, vodi se otprilike da smo prošle godine oko 450 miliona evra izvezli na prostor Kosova i Metohije. Nezvanično, to je blizu 800 miliona srpske robe. Jedan deo je zaista preko Bosne i Hercegovine, ali jedan dobar deo je u stvari preko Crne Gore ulazio iz mnogih razloga. To biznismeni bolje možda znaju i bolje bi na terenu objasnili, ali tih 450 miliona koje smo mi izvozili je samo 3% našeg izvoza. A ne znam koliko ljudi znaju da prostor Kosova i Metohije, njihov bruto društveni proizvod, preko 70% su usluge neki koje oni pružaju, kome pružaju, kakve usluge, nerazvijena jedno područje, pranje novca, pokušaj nekih malverzacija i tako dalje, fiktivnih usluga koje onda neki profit dobijaju od negde, tipično pranje para. Malo iznad 10%, ja mislim da je oko 11% čini njihova industrija, a otprilike oko 13% poljoprivreda. Pogledajte koji su to niski procenti onog konkretnog nekog rada i proizvodi. Oni izvoze u Srbiju samo, odnosno izvoze 9% svog izvoza. Znači mi 3%, oni 9%. Kada bismo mi njih zablokirali, što ne radimo s razlogom, jer za nas je to 3%. Mi ćemo to nadoknaditi, preusmerit ćemo jedan deo. Jedan deo, to će se svesti na mnogo manji udar nego što niko može da zamisli. I to niko ne može da spreči to. To je prosto biznis, nalazi svoje puteve, svoje kanale. To će platiti narod na Kosovu i Metohiji. Nažalost, meni je uvek žao kada narod plaća račune neodgovorne politike. I to je uvek tako. Ja ne mogu to nikada da kažem. Ali ovo su vam egzaktni podaci koji ukazuju da prosto, naravno da će se preko područja Crne Gore, jer sad su Crna Gora je podržala u Interpolu Kosovo. I sad morali bi da stvore još jednog neprijatelja. A onda sad to se nešto baš ne isplati. I sad će opet Crna Gora, kao i ono vreme sankcija, i koje kakvi stvari, da živi u stvari na švercu, na tuđoj muci, eto tako da kažem, neka su, na kraju kraja to naša braća su, nije to toliki problem. Problem je što to dalje destabilizuje i ugrožava ceo region i njegov razvoj. I to je jedna mera koja onda krši, ne samo taj CEFTA sporazum koji je pre 10 godina gotovo potpisan,
nego pokazuje da u stvari vi imate jednu neodgovornu vlast koja ne poštuje međunarodne dogovore. Mi smo to videli kroz briselski sporazum, ali sada se to dalje proteže kroz, implicira na mnoge druge stvari. Ko onda može da natera Srbiju da ona poštuje bilo šta od potpisanog ako imate državu koja ne poštuje tako nešto? Da li, čini se, gospodine Miletiću, da mi sve vreme dajemo, poštujemo, a za uzvrat nam se isključivo uzima. Nismo dobili ništa za uzvrat. Znate, veliki je ulog. Ulog, naravno, da to tako izgleda i to tako i jeste. Ali pogledajte promenu u međunarodnoj javnosti. Nije da ništa ne dobijamo. Naša mudra odluka da ne reagujemo ishitreno u slučaju Kosova i Metohije, s moje tačke gledišta, opet se ograđujem, neko će, mnogo je lako i lepo, ja prvi sam taj, ja emotivno, kad mi uvijek kaže, ma idemo da pokidemo tamo, spremni smo uvijek, ma mi smo pokazali to. Pa nije velika mudrost, mi smo pokazali da smo spremni bili protiv celog sveta da se borimo dole. Pa nismo mi kukavice i to niko ne, nadam se da ne misli tako nešto. Poenta je kako sačuvati mudrost, kako mudro reagovati, kako najveću korist i kako najodgovorniji biti. To je, opet kažem, s moje tačke gledišta. Lako je ući u rat. Teško je da to bude korisno za narod na ovim prostorima. Ja tu ne vidim ni za koga korist. Dalju destrukciju, dalje zaostajanje za Evropom, dalje probleme. Dobro je da mi pokažemo da smo jedna civilizovana, dobro organizovana država, odgovorna država, koja razmišlja o budućnosti, koja razmišlja o svojoj deci, ali i deci i svih drugih, i albanskoj deci. Znate, to su isto naše komšije. Pa nisu to neki samo dušmani. Pravi se od njih da budu u stvari praktično živo meso, da prosto oni budu instrument za realizaciju nekih interesa drugih strana. Nažalost, a to je prosta je stvar, u pitanju su interesi jedne male grupe ljudi na vrhu albanskog rukovodstva, koja vrlo neodgovorno reaguje na sve ove pokušaje Srbije da dođe do jednog dogovora civilizacijskog, jer znate, Srbija nije Metohija i to ime crkvena zemlja, Metoh. Nije to slučajno. Pa to se, ima papiri, postoje, pa zna se čija je zemlja, pa postoje istorijski podaci, postoje papiri, postoje interesi, postoje ulaganja, postoji narod tamo. Pa ne možete sve da zgrabite, otmete, uzmete, tako dalje. Svako ko je to mislio, loše je prošlo. Da. Hajde da prokomentarišemo i najnovija dešavanja, upad ROSU na sever Mitrovice. Uhapšeno je 4 Srba. Kako to komentarišete? Naravno, to je jedan nastavak tog brutalnog odnosa prema srpskom narodu i pokušaj zastrašivanja dalje. Znate, od te multietničkog koncepta na Kosovo i Metohiji, koje je u stvari zagovarala administracija Clintonova i američkih država, koji kao sistem vrednosti neki, pa sad ispade tamo će ti ubice i kriminalci da neki sistem vrednosti implementiraju. Znate, to je iluzija totalna. Pa ljudi koji su gradili svoje kriminogene i terorističke karijere su preobukli se u političke lidere. Njihov mozak razmišlja drugačije. To nije mozak diplomate, državnika i tako. To je mozak nekoga koji treba jedan zadatak da obavi. Njegova strategija je svedena na minimum. Njegovo razumevanje globalnih dešavanja je svedeno na minimum. On mora da reaguje na terenu. Tako je formiran kao ličnost. I on reaguje instant. Dobro, ali želja ka izvršenju zadatka je prilično jaka. Ne, pa oni imaju... I vrlo, znate, vrlo precizno. To je ta homogenizacija na nacionalnoj osnovi ume da bude dobro ukoliko si ugrožen. I ume da omogući narodu da se leđa uz leđa i probaju da očuvaju neke vrednosti. Ali kad niko ih ne napada, kad Srbija želi razgovor, diplomatsku, dogovore određene i tako dalje, a vi sejete mržnju u svome narodu i mobilišite ga u prazno. Znači, šta? Da nasrne na one Srbe dole koji žive i ono malo Srba. Šta će dokazati time? Šta će postići time? Pa mogu da isteraju Srbe. U redu, pa isterajte.
Kako će to da se odnosi na regionalnu bezbednost i mir? Pa prosto reagovaće Srbija. Pa znate, evo, sada imate sastanak najviših rukovodioca specijalnih jedinica sa predsjednikom. Upravo malo pre je to u toku. Znate, naivni su oni koji misle da Srbija apsolutno ima beskonačno strpljenje i neće nikada reagovati. To prosto neće se desiti. Ukoliko Albanci krenu na Srbe, na Kosovo i Metohiji, dugim cevima i pokušaju na silu da sprovedu neke ingerencije koje oni smatraju da su njihove i tako dalje, bez ikakvog dokumenta, bez ikakvog dogovora, bez ikakvog ovlašćenja suštinskog, nego samo proklamovano, kao što su samo proklamovali svoju državnost. Narod će tamo reagovati, doći će do žrtava i srpska jedinica će sigurno ući po svaku cenu, po cenu ne znam kakvih posljedica i to ne treba imati sumnje, jer to neće se dozvoliti. I to je ta krajnja crvena linija koja mi se čini nije nikakav problem ako međunarodna zajednica to želi. Mi ne možemo da izbegnemo sukob ukoliko zaista nema razuma u Evropskoj uniji i Sjedinjenim Državama. Jer mi smo naučili da opstajemo na ovom prostoru i mi se nećemo lako slomiti. Ne znam ko da dođe na vlast. Ja, znate, sad baš sam bio, jedan razgovor sam imao na jednoj televiziji s gospodinom Šešeljem. Jedan vrlo mudri pristup gde on apeluje da se ne reaguje nepromišljeno, da se sagledavaju posledice neke mogućnosti i tako dalje. I neki scenarij državnički mi je to delovao. I prvo što mi je palo, iako je on odreagovao, kaže to je iz istrage Poturica, pa to nije iz srpskih usta, Njegoševa misao. Ja to doživljam kao mudrost našeg Njegoša, koji kaže, tvrd je orah, voćka čudnovata, ne slomi ga, zube polomi. Mnogi su slomili zube na Srbiji. Ne treba im Srbija kao neprijatelj, zato što mi nećemo iz svoje kože, iz ove teritorije, mi ne možemo, nemamo gde, to je naša domovina. Doterate miša uza zid, on će skočiti. Nema izbora. Tako i Srbija. Dajte Srbije rešenje. Gospode, ja ih molim. Danas sam to radio. Molim ljude iz međunarodne zajednice na ozbiljnost. Molim ih. Molim zbog ljudi koji žive u regionu. Ne zbog samo Srbije. Jer mi prosto neke stvari moramo, to je istorijsko nasljeđe, mi imamo nauk jedan. Da moramo neke stvari da izdržimo, a neke ne možemo. Neke ne možemo. Na kraju krajeva, pogledajte kako Jevreji reaguju u Izraelu. Kaže oni zub za zub. Mi ipak dajemo drugi obraz, hrišćanski. Ali, čekajte, ne može doveka. I neće biti doveka ako se ovako nastavi. Ja se nadam razumu, iskreno. A kažete da treba da budemo pribrani, da treba da budemo mudri, ali ako se osvrnemo na neki period koji je iza nas, imali smo mnogo provokacija, hapšenje Marka Đurića, nakon toga Gazivode, sada. Koliki je prag naše tolerancije u ovom trenutku? Naš prag tolerancije je toliko visok da ja prosto sam i zadivljen. Je li to dobro? Jeste, jeste. Znate o čemu se radi? Vrlo je važno da Srbija nastavi razvojnu politiku. Mi mislimo o budućnosti. Treba naša deca da opstanu na ovim prostorima. Kad kažem naša, ne mislim samo srpska. Zaista. Sve imam u vidu u regionu. Ne, odlaze ljudi. Pa nema to. Znate, neće niko da radi za kikiriki u zemlji. Neće niko. Ode 3 mjeseca radi kao krvnik, ne znam, Slovenija, Austrija i tako. Vrati se 6 mjeseci, živi, malte ne ništa ne radi, a isto kao kad bi ovdje izginuo i tako dalje. Hoću da kažem, budućnost ovog prostora je ugrožena. Kažem prostora, mislim, Zapadnog Balkana pre svega, ali ništa bolja. Hrvatska, ništa bolja, Bugarska, Rumunija, sve te zemlje koje su na ivici, na marginama, kako da kažem, dovele svoje građane koji imaju mogućnost da samo prekorače sa druge strane ograde u Evropsku uniju i da rade za više struko veće novce. I kaže, ja sam slobodan čovjek i nikome neće maltretirati. A Evropskoj uniji u nekoj meri odgovara ta prosta radna snaga, jeftina radna snaga i tako dalje. Zato oni se pravi ludi često puta. Znate, ali mi imamo odgovornost prema našim ljudima i našem narodu. Mi imamo obavezu da na pravi način obezbedimo
prosperitet tih ljudi. Ta odgovornost nas tera na promišljanje i na suzdržanost. Ne zato što se neko plaši. Znate, ta vojska Kosova, pa sad kao 5000, pa koga? Pa znate šta je vojska? Pa vojska je jedna duboka tradicija i obrazovanja i odnosa prema komandnom sistemu i odgovornost rukovodećih kadrova i promišljenost i kako. Pa onda da ne pričam o obaveštenim službama koje i bezbedonosno i obavešteno treba da deluju vrlo mudro, da imaju prave informacije. Pa dovoljno je jednog da imate špijuna na pravom mestu, vi ste one sposobili čitavu armiju i tako dalje. Hoću da kažem, mnogo su to, mnogo je to potrebno da bi jedna... Ne plaši se niko, nikakve vojske. Radi se o pokušaju bez dogovora sa Srbijom na mala vrata uguravanju Kosova kao nezavisne države i neispunjenja nijednog interesa Srbije. I tu mora da se bude spreman na veliku borbu, jer niko nam ništa neće pokloniti. Sada još više, a tako je od uvek bilo, ali vrlo je pragmatična spoljna politika. Šta košta Engleze da sa jednim razgovorom naprave neku, nemaju velike ekonomske interese u regionu, kaže, daj napravimo zvrčku malo da za talasom, na kraju krajeva nismo zadovoljni kako se Srbija odnosi prema našim interesima, pretpostavka. Znate, to mogu komotno da tako... U svakom trenutku da kaže, da. Da, ome kaže, Srbija razvija te odnose s Rusijom, mi smo protiv Rusija, posebno pričam na nivou službi. Država, one gledaju malo šire, ovi državnici i tako, ali službe to u letu rade, to rade na terenu, za čas zakuvaju, pa mere rezultate i to, ništa ih ne košta. Niti njihovi ljudi stradaju, niti oni gube ekonomski, niti njih... Znate, mi moramo sebi da se okrenemo. Neće nama niko ništa dati. Sve mora da se teškim radom i ozbiljnim odgovornim poslom zaradi. Dobro. Reakcija naših predsjednika, pretpostavljam da kada ste govorili o tome da reagujemo pribrano, da reagujemo onako kako treba u ovom trenutku, da li to znači da je njegova reakcija takva ili biste možda imali nešto da zamerite ili ne? Kad je u pitanju spoljna politika, nemam ja, baš sam juče studentima na pravnom fakultetu i žalim se, ja sam, uvek sam protiv vlasti, jer uvek može vlast bolja da bude. Znate, ja sam smatrao da uvek naš doprinos, posebno intelektualaca, treba da bude u korekciji vlasti. Evo, kod nas je taj korektivni faktor potpuno zanemar, morate priznati. Od medija pa nadalje. Ne, pa možemo tako da pričamo i tako, ali evo, vi radite, hvala Bogu, evo, sa zadovoljstvom sam došao kod vas i spreman da odgovorim na sva moguća pitanja, ali kažem... Ja, nažalost, ne vidim tu, odnosno, na sreću Srbije i mog viđenja kako Srbija treba da napreduje. Ne vidim neke ozbiljne propuste, naprotiv. Vidim vrlo sistematičan jedan rad, vidim jednu odgovornu politiku, vidim jedan strateški pogled na odnose Srbije sa svetom. Znate, da će se Evropska unija raspasti ili neće i to što je naš strateški cilj Evropska unija, nije za nas to mnogo bitno. Za nas je taj put do Evropske unije, taj virtuelni put, mnogo važniji, popravka institucija, odnosi. Znate, mi smo taj segment, ono što ja mogu posebno da istaknem i čini mi se da nedostaje vlasti je taj bolji nerv za unutrašnju politiku i posebno imam za taj demokratični odnos prema pozicija opozicija. Znate, ja razumem da se partijska rukovodstva gložu i tako dalje, ali, znate, evo ovaj primer Kosova i Metohije, siguran sam i ova situacija će pokazati koliko smo mi svi složni. Ne verujem da ima... Ne verujem ja ni jednu, da će jedna politička partija biti spremna da dozvoli da srpski narod i uopšte i svi ti ljudi na Kosovo i Metohiji budu u stvari izmanipulisani i ugrožena njihova bezbednost i tako. I siguran sam da bismo svi ko jedan reagovali. To su ti momenti. Znači, svi mi imamo u vidu boljitak Srbije. Svako iz svog ugla, svako na svoj način. Bar se ja nadam. Ako neko nema, to je na njegovu sramotu. I to, znate, ja sam protiv te dnevne politike s kojom se manipuliše.
jeste da je Srbija pred važnim zadacima. Znate, to je i u doba Miloševića, ja se sećam, ti izazovi politički su nametali nekad da se vodi dodatna opreznost, da se ne izgubi taj kompas i da neko slučajno ne bude nametnut srpskom narodu sa strane i da imamo jedno lutanje. Da prosto institucije rade na jedan način, političko rukovodstvo na drugi. Jer imate duboku državu koja ne dozvoljava, uslovno rečeno, prati strateške interese srpske države i neće lako pustiti mako da dođe do gore i kako da menja. Nije to samo isečete komad sira, pa znate, vode računa i te naše službe vode računa šta se dešava i svoje perspektive. Nije to samo politička, to nije politička policija ili službe i tako. One imaju jednu stratešku, jednu dimenziju i ne može tek tako ni da se prođe, ni dođe bilo gde. To je njihova i obaveza, da ono što mi ne znamo ili ono što nam se servira kao istina, oni znaju šta je prava istina i na neki način pomognu da se stvari ne iskomplikuju na štetu Srbije. Ja to hoću da vam kažem. Tako da ta tenzija, pozicija, opozicija bi morala da bude manja. Mi svi imamo svoje odgovornosti, svoje poglede na budućnost i to je ono što ja mogu da zamerim na prvi pogled. Ali kad je spoljna politika u pitanju, mi smo doživjeli veliki, veliki napredak i pomak. Srbija nije tretirana više na isti način, mnogo je problema, mnogo je grešaka u međunarodnoj politici i odnosa prema nama, mnogo je propusta. Znate, oni nisu shvatili da smo se mi promenili i da mi idemo napred. Neće se to zaustaviti. To je naša prednost, zar ne? Naravno, ali moraju, što pre moramo da mi stalno se trudimo da im to objasnimo. Srbija je obnovljena, Srbija se podigla i nastavit će da raste. Ima nekoga na telefonskoj vezi, dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Ako možete samo malo glasnije... Može, pozdrav vama i vašem gostu. Hvala. Jel čujete? Čujemo vas, izvalite. Da. Posebno cenim vašega gosta. Hvala. Postavio bi dva kratka pitanja. Mislim da gost odgovara na sva pitanja. Jeste. Koja se postave. Zašto Srbija do sada nije donela ni jednu deklaraciju o brojnim genocidima na srpskom narodu? Prepuštamo zaboravlju. Ne smemo zaboraviti naše, jer meni, podsjeća vas, doneli su i najveće sile svijeta su podržale tu deklaraciju o genocidu na Jermenima, vi to znate. I drugo pitanje, zašto ne smije niko da spomene ni na Happy-u, ni na Pinku gospodina, ajde da ne kažem, predsjednika Milorada Dodika, koji je Jasenovačku građu predao Ustašama, a posle je otišla, to je novi genocid nad Srbima. Dobro. I toga bi ovde trebalo kad dođe. Dobro, hvala što ste se javili. Bilo su ovo dva kratka i jasna pitanja. Dobro, hvala gospodinu pre svega na uvažavanju. Ja cenim isto i njegov napor da ukaže na određene propuste. Znate, nismo mi zaboravili, hvala Bogu, niti ćemo zaboraviti. Mi pokušavamo da ukažemo da Nova Srbija razmišlja o budućnosti, ali prošlost ne zaboravlja. Ja bar tako to doživljam. Deklaracija o genocidu sigurno nije potpisana zato što neko ne želi ovde, nego su verovatno u trenutku izgubili iz vida, budući da je Jugoslavija, verovatno to zbog Hrvata, zbog svega toga što se dešavalo, pravila se luda, mislim ona komunistička, socijalistička federativna republika Jugoslavije, verovatno to nije uradila. Mislim da smo mi značajno doprineli prvo neutralisanju svih tih zločinačkih stvari, odnosno prošlosti neke. Znači sve što smo mogli, mi smo dali doprinos da se rasvetle zločini, da se pronađu grobnice, da i koga smo trebali, koga nismo trebali, šta smo mogli, šta nismo mogli, kao država nismo možda neke stvari smeli da uradimo, mi smo uradili dajući doprinos da pokažemo da u stvari Srbija je spremna da svi koji su odgovorni za bilo kakve zločine da odgovaraju. A s druge strane, zaista imamo jedan brutalan odnos prema žrtvama srpskim. Jedan odnos zanemarivanja, pocenjivanja, naravno pre svega u Hrvatskoj, ali znate, ako pričamo o 60.000, odnosno o 100.000 žrtava u Bosni i Hercegovini, pa čekajte, 30.000 nije mali broj žrtava Srba tamo, pa nisu oni od kiše stradali dole. Čekajte, molim vas, možda je to za nekog malo. Za mene jedna žrtva već me uznemiri. Nekoliko žrtva, to je već povod za rat.
Bukvalno, nema, ne možete izbegnete. A zamislite, 30.000 ljudi, a koliko ranjenih, a koliko raseljenih i tako da je. Znači, mi smo visoku cenu platili. A ja ne vidim da je neko odgovarao za to. A nismo mi krivi za destabilizaciju Bosne i Hercegovine. Bar ja to nikad nisam tako razumeo. Možda će me neko ubediti, ali ono što ja znam i te skupštine Bosne i Hercegovine, kad je još bila Jugoslavija, pokuše da se nametne srpskom narodu neka rešenja, netolerantnost u razgovorima, čak i to ubistvo ispred crkve u Sarajevu, u Gardaševića, kao prva žrtva svih tih dešavanja u Bosni i Hercegovini je srpska žrtva, čak i fizički posmatrana od strane muslimana. Tako da, hoću da kažem, sve to su doprinosi destabilizaciji koju u stvari nismo mi birali sami. Mi smo učestvovali, za razliku od ovog trenutka kada još veće napore ulažemo da se tako nešto ne desi. Ali ne može, znate, neće srpske žrtve nikada biti zaboravljene. To ne, znate, Zejtinlik, ja odem svaki put ako kad se desim u Grčkoj, ja svratim do Zejtinlik. Pa, znate, pa ne može, pa to zaigra svakom srce normalnom kada vidi prvo kako se Grci odnose prema svemu tome, čuvar groblja, naš poznati, ja u trenutku ne mogu imena se setim, ali evo, setiću se sigurno. Ja uvek s ljubavlju ga izgrlim i srećan sam što je živ tamo. Njega Grčka plaća. On dobija platu od grčke države dole. To, hoću da kažem, vodimo i mi računa, ali i drugi vode računa. Ne zaboravljaju se neke stvari. Nije istina da zanemarujemo u toj meri. Mi polako dolazimo sebi. Mi smo bili obezglavljeni, ruinirani, ne svojom samozaslugom. Ima mnogo propusta i političkih i tako dalje. Ne može da se amnestira ni režim Slobodana Miloševića za mnoge stvari, ni dosovski režim, ni kako hoćete. Tu su greške brojne, ali su mnoge greške nastale kao posljedica nametanja određenih stvari srpskoj državi i srpskom narodu. I to je prosto realnost. To ko neće da vidi, a meni je žao. Ali mi koji pratimo politiku u kontinuitetu, to odlično vidimo. I u tom kontekstu ti međunarodni odnosi su se značajno promenili. Mi gledamo u Sjedinjenim Američkim Državama, trudimo se da nađemo tu ruku pruženu gospodina Bolta, gospodina Trumpa, svih onih koji su spremni da saslušaju Srbiju, srpske interese i srpsku muku. I mi držimo ruku u vazduhu. Ne može da nas preči ni administracija, ni gafovi ambasadorski, ni nemušte deklaracije administracije iz State Departmenta i tako dalje. Ne može, jer mi smo prijatelji sa američkim državama istorijski i mi ćemo to opet naći snage da to iznedrimo. Zato što nema realnih interesa Sjedinjene Američke Države da podrže Albance na uštrb Srba u regionu. Niti imaju rešenja sa albanskim narodom, posebno ne sa prostorom Kosova i Metohije koji je nefunkcionalan u svakom pogledu i to je jasno malom nekome ko se bude ozbiljnije pozabavio. To nije funkcionalni entitet. Taj entitet ne proizvodi ništa, on održava se na kriminogenim delatnostima. Caruje jedno bezakonje ili zakon važi samo u onom segmentu kojim elita dopušta da važi. Znate, te njihove toplo-hladno prepirke su lažne, oni timski deluju, to je već svima jasno, te neke kao sukobi, fingiranje, to je sve smešno i naivno i detinjasto i neozbiljno i neodgovorno prema pre svega albanskom narodu kad su oni u pitanju. Pomenuli ste narod nekoliko puta, ali čini se da kada čitamo štampu, portale i sve vesti, u fokusu su Haradina i Tači, naš predsjednik. Manje se priča o narodu na Kosovo i Metohiji. Vi ste od početka našeg razgovora nekoliko puta to pomenuli. Drago mi je zbog toga. To je ta zadrška. Znate, lako je severno od Ibra rešiti za Srbiju. Nije nikakav problem. To bi mi na mnoge načine rešavali. Da ne postoji taj narod u unutrašnjosti, u tim enklavama, južno od Ibra na Kosovo i Metohije. Narod je uplašen u ovom trenutku, s razlogom. Naravno, pa naravno, s razlogom, ne samo s razlogom, nego vidite da to su prebijanja, to nisu hapšenje, nego uvek se trude da što brutalniji budu. To nije dovoljno samo da uhapse nekog pa će oni da procesuiraju, nego je važno da ga prebiju. I to, ako može, što više ljudi da gleda kako oni brutalno reaguju, a naravno da ih ne upuca neko.
Zato oni u cik zore, u tim trenucima kada očekuju da je smanjena tenzija, da mogu da izvedu. Znate... Kome je to poruka, ta indirektna poruka koja se šalje prebijanjem Srba na Kosovu? Poruka je Srbima, naravno, pre svega na Kosovu i Metohiji. Mi smo gospodari vaših života. Mi ćemo da, ako treba, da vas prebijemo, da ovo, ono. To je ta poruka koja u stvari najviše boli i koja će izazvati, ako ovako nastavi, ako se ne urazume u međunarodnoj zajednici, zaista. Jer ja ne vidim, možda Britaniji tako nešto odgovara, možda se američke države u administraciji, dok to dođe do nekog vrha, oni mogu da prećuti, prave se ludi, kao ništa se nije dogodilo. Znate, mnogi su karijere na Srbima izgradili tu kao neprijatelji svetski i tako dalje. Hoće li Merkelova krunisati svoju karijeru na... Ne, pa nema šta da kruniše Merkelova. Merkelova je jedna odgovorna žena, ja nju izuzetno cenim. Na kraju krajeva 55.000 radnih mesta je u Srbiji od kad je Merkelova na vlasti, od kad smo mi sa njima u jednom intenzivnom razgovoru i dogovoru i od kad poštujemo i to što Nemačka... Mi ne moramo se složimo sa Nemačkom, ali kad je u pitanju Merkelova, znate, ja sam siguran da će, ako neko bude odreagovao iz Evropske unije, da će to uraditi Merkelova. Evo, prosto, evo, ne znam šta će, ali prosto sam gotovo ubeđen, zato što ona osjeća odgovornost, ona je dugo u politici i to što oni perceptuiraju da su kao velika država priznali prostor Kosova i Metohije pod pritiskom Sjedinjenih država u to vreme, 2008. i sve to što se dešavalo, i sad oni kažu, ne moramo sad da mi menjamo. Koji bismo mi neozbiljna zemlja kad bi ja priznala sad da sam pogrešila? Ili uopšte celo to rukovodstvo. Ajde neka sačekaju ti Srbi. Daj da im, ne 10 godina neka bude tranzitnog vremena, pa da onda vidimo šta ćemo sa tim. Neka ajde se smiri situacija. To je stav Nemačke. Ne da Nemačka nešto protiv Srbije dodatno radi, nego ona pokušava da svoje odluke pokaže kao legitimnim. Jer na kraju krajeva računa i može joj se. A nema nešto specijalnih, nekih dodatnih. Ali, hoću da kažem, ja cenim Merkelovu i znam da ona će odgovorno pristupiti svemu ovome što se dešava. Ja sam više zabrinut za druge neodgovorna neka ponašanja. Mislim, pre svega, mnogo mi je žao što to Britanci rade. Ja pokušavam da ih shvatim do kraja, pokušavam da vidim kakve mi zajedničke interese možemo, šta, jer prosto mi nismo neprijatelji Britanije. Nikad bili. Nemamo razloga ni u buduće da budemo. Ali očigledno nismo ni prijatelji. Pa oni doživljavaju taj našu saradnju sa Rusijom, a naša saradnja s Rusijom je krajnje pragmatična, izuzev prodaje NIS-a i mnogih drugih stvari pre toga. Ali u zadnjih 5-6 godina ja ne vidim tu, ne vidim nikakvo neko neracionalno ponašanje Srbije. Znači, Srbija daje doprinos u svom spoljnopolitičkom delovanju u jednom racionalnom, razumnom odnosu. Nismo mi mnoge stvari uradili koje se ne sviđaju Rusiji, verujući da to što radimo je odgovorno prema Evropskoj uniji. Nismo priznali, nismo dozvolili formiranje ruske baze, gde bismo davanjem diplomatskog statusa praktično napravili. Nismo priznali Krim, kao nezavisno, jer prosto priznavanjem Krima priznali bi Kosovo i Metohiju. Mi to ne možemo da uradimo. Znate, to su i naši interesi ispred ruskih interesa, pa ne može to da bude i tako dalje i tako bliže. Znate, ali to me zabrinjava, taj britanski odnos. Hrvatski odnos je katastrofalan. Oni rade jednako u korist naše štete, ali i svoje štete. I nikako da dođu sebi, nikako da prosto i kod njih se taj balkanski mentalitet autodestruktivan izađe iz njih nekako. Jer oni stalno bi hteli da budu nešto drugo, a u stvari su veći u negativnom, pežorativnom smislu Balkanci nego svi drugi u regionu ispada, jer svojim reakcijama pokazuju jednu nezrelost državničku. Jedan odnos koji praktično i njih denuncira, njih pokazuju u nekom lošem svetu i u međunarodnoj zajednici, ali i u regionu. Umesto da budu faktor dodatne stabilizacije, oni idu na to da se konfrontiraju sa Srbijom i dosta utiču jednako na prostor Kosova i Metohije u negativnom kontekstu. Ajde, sad pitanje čujem. Da čujemo pitanje. Da, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja bih želela da se obratim, pošto je profesor i pošto je omladina ugrožena u našoj državi, samo jedno pitanje da mu kažem. Kako se naša vlast odnosi prema svom narodu, prema spoljnoj politici, kako on hvali spoljnu politiku i hvali Merkelovu i da su oni stvarno jesu. Ja sam najobičniji građanin sita, jedna žena stara koja volim ovu državu i sve bi dala za ovu državu, ali naše ponašanje, naše vlasti i spoljne politike je na bruku i sramotu. Evo iz jednog razloga.
kako može, ako su oni tako vole svoju državu, i Merkelova i svi ljudi vole svoju državu i brinu o svom narodu, najmanje, a pogotovo čestiti i pošteni ljudi, vredni, radni, patriote, i jedan profesor kao profesor, da ne kaže istinu toj deci i na fakultetu i narodu, i da ne priđe običnom građaninu sa istinom. Jer tako ćemo pobediti i svet, i vlast, i kriminalce, i korumpirana nam je vlast. Oprostite, ja sam mislim da ste shvatili šta hoću da kažem. I mnogo se izvinjavam ako sam vas povredila. Ne, molim vas. Pa u tom i jeste draž i ovakvih emisija i uopšte. Mi moramo da promišljamo to. Ja sam malo više to emotivno vidio kod gospođe. Nije mi mnogo argumenata dala. Jer recimo kad smo imali probleme sa Hrvatima i njihovih reakcija u zaustavljanju procesa integracije, otvaranju poglavlja i tako dalje, Merkelova je ta bila koja je uskočila da interveniše i izvršila pritisak na Hrvatsku, i Hrvatska je morala da odustane od svojih nelegitimnih zahteva. To je jedna stvar. Druga stvar, kad smo imali blokadu granice sa Hrvatskom, Merkelovu je zvao predsjednik Vučić i sa njom je dogovarao da se izvrši pritisak na Hrvate, i oni su odustali od te blokade i pritiska na Srbiju carinskog. To je skoro sve bilo. Hoću da kažem, imam argumente koji govore o dobronamernosti, njenoj odgovornosti u odnosu na ono što se radi. Znate, nisam ja to na pamet rekao. Taj utisak koji gospođa ima, zaista, mi teško živimo. Ja, ne može niko tu da, mi nismo slepi kod očiju i znamo kako funkcioniš. Jedan profesor, ja odlično znam šta znači živeti u Srbiji. Rešio sam da probam da dam svoj doprinos na način kako najbolje znam. Da probam da svojim razmišljenjem ukažem na određene stvari kako ih ja vidim. Možemo da se, gospođa, ne složimo daleko od toga da može da me povredi. Ja želim gospođi sve najbolje i svima koji drugačije misle želim. To su naši ljudi. I svako iz svog domena, iz svog neke pozicije osjeća se uvređenim, povređenim, zbog ko zna sve čega. Mi prolazimo, znate, rat, ja uvek to volim da istaknem. Počelo je, ne znam, 14. završilo se 18. Počelo je 39. u svetu, pričam u Evropi, završilo se 45. Čekajte, molim vas, pa 4-5 godina, pa onda smo imali infombiro do 49. Ajde, računaj da je bila drama. Znači, od 41. konkretno u Srbiji do recimo 8 godina. Koliko traje dugo ova kriza koju mi izdržavamo? Pa ostali smo normalni, pa to je veliki uspeh. Znate, zdravlje sačuvati je veliki uspeh. Ne amnestiram nikog, nego to je stvarno jedna drama istorijska koju mi prolazimo i pokušavamo da opstanemo i opet nalazimo snage da se podignemo. Ne vole to svi. Pa mnogi bi želeli Srbiju na kolenima i Srbiju koja razmišlja na način kako drugima odgovara. Znate, sve hoće Srbija. Nije problem. Ja bar zastupam te evroatlantske ideje. Ja sam se borio i uvek ću se boriti, jer to je sistem vrednosti koji ja smatram da je deo našeg naroda. Da nama ta sloboda mišljenja, to uvažavanje sagovornika, uvažavanje druge strane, poštovanje zakona, kako da vam kažem, razvojna ekonomska politika, ravnopravni odnosi prema ljudima, poštovanje ličnosti, sve su to vrednosti koje samo poželeti možemo. Pa mi smo okruženi Evropskom unijom i NATO-om. Pa nemam nikakav problem. Pa to što se sve desilo, istorija, mora da se podvuče crta. Pa koliko smo sukoba s Nemačkom imali, pa 55.000 radnih mesta kad nam je najpotrebnije otvaraju njihove fabrike. I da ne pričam, uvek ima tih preplitanja istorijskih, nikakva naivnost. Ne sme da bude. Ne smete da budete naivni, lakoverni, pa to vas voli. Niko nikog ovde ne voli. Postoje određeni interesi, postoje određene strategije razvoja. Kako ćete izbalansirati interese drugih, vaše interese, kako ćete sagledati dugoročno razvoj naroda, to je zaista, to se kroz vreme može tek da vidi. Ne da li mi se neko sviđa koji prezentuje određenu vlast, kakva dela, ne da li mi se Trump sviđa, ja gledam šta je on uradio za ekonomiju Sjedinjenih Država. Pa on je tako podigao ekonomiju Sjedinjenih Država da to nisu uradili decenijama. Od svetske ekonomske krize, odnosno od pada blokovskih podela, kad je Sjedinjene Države imale Evropu i svet maltene na tanjiru kao jedina supersila. Tad su imali takav rast kao što Trump obezbeđuje Sjedinjenim Državama. To su dela. To da li je on uradio ovo, ono, potapšao po ramenu, rukovodstvo, to je čisto spinovanje. Dela, rezultati, to je ono što ja pratim. A druga stvar, ja uvek volim da vidim pametne i lepa lica kao vaše i u našoj javnosti,
i kako da kažem, i uopšte u politici. Jer mi smo i lepi pametan narod i takvi ljudi treba da prezentuju naše ideje. Svakog ima mesta svuda, ima dosta, bit će i, verujem, u razvoj Srbije. Uprko svim ovim nedaćama, uprko svojim izazovima, mi ćemo, siguran sam, sve učiniti što... Ako stvarno nema podrške miru, to će se onda, za Boga, šta da radi? Ne možemo, nemoguće, ali mislim da Srbija se vraća. Eto, to je moje viđenje, sad nek mi oproste drugi. Vidjet ćemo da li ste upravo. Da, bome, eto, vreme će pokazati to. Naravno, gospodine Miletiću, šta prema nekom vašem mišljenju i viđenju možemo da očekujemo u nekom narednom periodu iz pravca Kosova i Metohije? Da li je ovo kraj? Ili to ne možemo da predvidimo? Nema kraja sa ovim rukovodstvom. Ovo rukovodstvo neće stati. Znate, to su ljudi sa zločinačkim pedigrejima, koji moraju da plate svoju cenu pravdi, ako je ima uopšte. I to je ono što njih boli. Oni osjećaju da im pravda duva za vrat, oni imaju svoje partikularne interese, mafijske interese, znači kompletne strukture koje ih podržavaju, finansiraju i tako dalje. To njih, ne samo što se oni drže na vlasti zbog samih sebe, nego i ta oligarhija uska, tanka tih struktura zna da su oni gotovi ako bi oni otišli. Tako da dok su na vlasti ove garniture, nažalost, ne može da se očekuju neki ozbiljni pomaci. Ja očekujem pomake u odnosu međunarodne zajednice. Očekujem jedan... Tu je, izgleda, uspere najveći apel sa vaše strane. Tu je borba. I s moje strane, ali ja se nadam i sa državne strane, volio bih da je to tako. Jer u stvari, to je polje u kome se pobeđuje. Tamo ne možemo da pobedimo. Ne možemo mi da promenimo njih koji su obeleženi duboko svim tim žigovima, koji prosto ih prate. Ja sam bio po Evropskoj uniji na elitnim mestima u Briselu, Transmontana forumu. Kažu, mi znamo ko su oni. 2009. je bio. Kaže čovjek, mi ne želimo ništa s njima da imamo, mi znamo ko su oni. Iz najviših elitnih struktura zapadne civilizacije. Ja slušam, lepo je to čuti. Znate, ali u jednom trenutku pragmatizam preovlada, pa kaže, ajde, zažmurit ćemo, neka se stvari stabilizuju u regionu. A oni iskoriste to za dalju destabilizaciju. To je vrlo indikativno i čini mi se morat će da stane ako stvarno su ljudi zainteresovani za mir. Ja se nadam da mi nećemo ući u to lomljenje ruke istoka i zapada preko naših leđa. To je, čini mi se, glavni zadatak. Jer albansko rukovodstvo može da radi šta hoće, ono opstaje na tim sukobima, njima to odgovara i tako dalje, ali svim u regionu, svima oni koji žele prosperitet, odgovara dalje razvoj ekonomski i regiona i integrativni proces i podizanje institucije i sistema vrednosti. Tako da tu postoji zaista taj sukob interesa i sukob scenarija. Ko nema šta mnogo da izgubi, zalaže se da ovaj scenario bude što dramatičniji ovde i da komplikuje što više. Tako je vas da bilo, neko nema šta da izgubi. Tu je naša odgovornost vrlo velika i zato je taj trpeljivost isto izražena. Ali jednom odlučnom borbom sa argumentima prema međunarodnoj zajednici i nadam se, molim Boga i nadam se da ti napori srpskog naroda na Kosovo i Metohiji neće biti takvi da su neizdrživi. Znači, te žrtve koje prinose i ti prebijeni i taj strah koji ljudi tamo preživljavaju je dramatičan, poguban, bolan. Znate, to je stvarno bolno sve slušati, proživljavati i tako dalje. A da ne pričamo oni koji zaista to žive takav život i tako dalje. Praktično i od njih na neki način zavisi budućnost srpskog naroda da istraju i da uzdrže se koliko mogu. Najbolja poruka za kraj našeg razgovora. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i nadam se da smo uspeli da odgovorimo bar na neka pitanja. I hvala gledaocima. Vrlo je važno da se oni uključuju i prate vaš program i da ukrštamo različite razmišljenja. Hvala. Poštovani gledaoci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naša Balkan televizija.